U Tutinu je održana prezentacija poslovne mogućnosti. Bila je to prilika za žene da spoje ono što im je najvažnije u životu, porodicu, zdravlje i finansijsku stabilnost. Kako je istakla jedna od predavača Sabrina Hoc-Selmanović, ovaj događaj nije bio klasičan poslovni seminar. Ono što mi je posebno drago što se tiče ove prezentacije večeras jeste veliki odaziv žena i njihova pažnja od početka do kraja prezentacije koja je trajala malo i duže nego što smo očekivali i nego što inače praktikujemo, ali njihova zainteresovanost i ambicioznost po pitanju uključenja u ovakvu vrstu posla mene zaista onako fascinirala. Ono što smo posebno istakli što se tiče ovog poslovanja bila je problematika celijakije, bolest koja nama očigledno nije toliko, kako da kažem, nismo mnogo čuli niti pročitali u vezi te bolesti. Ona je jako zapravo bitna da znamo kako zbog osoba koje imaju taj problem, tako i zbog nas koji smo u okruženju tih osoba. Imali smo čak prisutne 2-3 žene čija su deca sa tom bolešću i nekako smatram da je baš bila korisna prezentacija u svakom smislu. Čime se konkretno bavite u okviru ovog poslovanja? Ova firma se bavi proizvodima koji su potrebni za zdravlje. Znači prodajom proizvoda lične higijene, za imunitet, za određene, na primjer, neku određenu zdravstvenu problematiku. Ovi proizvodi ne leče, oni potpomažu lečenju i samim tim svaka od nas može da spoji brigu o zdravlju i svoju finansijsku stabilnost. A zašto sam još na početku rekla da može da spoji i svoju porodicu? Zato što se radi o online poslovanju, znači vi birate odakle ćete da radite, koliko ćete da radite, kada vama to odgovara i odakle vama to odgovara. Tako da celokupna ova prezentacija se svela na to da objasnimo ženama da one ne moraju da odvoje svoj porodični i poslovni život, već da uz pravu priliku mogu da imaju i jedno i drugo. Šta je ono čemu su žene iz Tutina najviše posvetile, da kažem, pažnje i interesovanja? To je definitivno bio posao. Stvarno jeste. Interesovali su ih i proizvodi za tako određene neke problematike koje su onako imali iz ličnog iskustva i tu smo onako malo detaljnije pričali, zato se malo i odužilo, ali definitivno posao. Ovim ženama zaista treba malo i slobode, malo više tog vremena sa svojom decom, malo nekako da se razume i ta njihova vrijednost i potreba da imaju svoju finansijsku stabilnost, a Boga mi i svoju finansijsku slobodu. Baš zbog cijele te situacije i uloge jedne žene i kao majke i kao žene koja je vrlo odgovorna. Hoc-Selmanović posebno naglašava podršku koju je dobila od žena iz Komisije za rodnu ravnopravnost, koje su prepoznale važnost da se ovakva priča čuje. I zaista bih se zahvalila Komisiji za rodnu ravnopravnost koja me je podržala u realizaciji ove prezentacije, jer ja sam i ranije držala ove prezentacije, ali nekako to je uvek bilo u okviru nekih manjih onako skupina i izgledalo je kao da širim svoj lični biznis. Međutim, onog momenta kada su oni prepoznali da ovo treba da se čuje, znači da treba žene da čuju da postoji ovakva poslovna mogućnost, dobila sam maksimalnu podršku od njih i zaista im hvala na tome. Na kraju je poručeno da sve zainteresovane žene koje nisu bile u mogućnosti da prisustvuju događaju mogu dobiti dodatne informacije putem Instagram profila.